Gospodine Tošiću, sve čestitke, 5-1. Ako se uditi po igri u prvom poluvremenu, nismo očekivali ovakav rezultat. Trebalo je tačno 65 minuta da slomite protivnika, a potom ste ih nokautirali. Pa jeste. Strpljivo smo igrali. Prvo poluvreme, znali smo kakva ekipa je Pusta Reka, da imaju nekoliko izuzetnih pojedinaca tu sa mlađim igračima. Orijentisali su se na defanzivu sa brzom transformacijom. Oni to najbolje rade u ligi. Međutim, nekoliko igrača im fali, ali su se dobro držali prvo poluvreme. Mi nismo iskoristili nekoliko izglednih prilika, nismo bili koncentrisani u završnici. Na poluvremenu smo rekli da nastavimo tako da igramo, da će sve doći na svoje mesto. Ja sam verovao da čim damo jedan gol, da će to da bude definitivno kraj, da ćemo dati još neki. Mi smo kroz igru koju smo celog meča diktirali, došli do golova i sasvim zasluženo pobedili. Interesantno, dali ste 65. 67. 69. i tad je već protivnik bio, da tako kažem, oboren. Jeste, ali mi smo za 4-5 minuta dali 3 gola, mogli smo kasnije još, ali trebali smo da budemo koncentrisani u završnici, jer treba koristiti priliku, ne treba ni omalovažavati protivnika, ali treba iz igre ove koje su si pružio, koji pružio igrači na terenu, da realizuju ove šanse što imamo. Ne pruža se uvek na svakoj utakmici toliko šansi. Zato smo i primili takve dekoncentracije, primili smo i gol na 3-1 i bilo je još 12 minuta. Još 12 minuta do kraja, igrači su se trgli, dali još 2 gola, mogli su još neki. Ja im od sveg srca čestitam i želim da nastave sa ovakvim radom i da dolaze u što većem broju na treninzi. Ono što je takođe dobro, to je da će odjeknuti. Rezultat je 5-1, vi ste debitant, dakle protivnici će u buduće morati da računaju na vas s obzirom na igre koje prošate i ovaj rezultat danas. Pa jeste sigurno ovaj rezultat, a to nas ne treba da zanese ovaj rezultat 5-1. Fudbal je to, znate, igrate dobro pa ne povedete, izgubite utakmicu. Mi se trudimo da igramo na svakoj utakmici isto kao i na današnjoj. Nekad damo golove, nekad ne, ali kroz iz kola u kolo pružat ćemo sve bolje igre i nadamo se što boljem rezultatu. A ostali protivnici, već čujemo neke reakcije sa strane, da ne igramo loše, da to dobro ide, a da smo mlada ekipa, ima nekoliko iskusnih koji, da kažem, su kostur tima, koji daju ton igri i nadam se da i u buduće će ova publika koja dolazi ovde u Pirotu da nas bodri, da će uživati u našoj igri. Ja želim da vam čestitam. Na našem portalu smo najavili 3 utakmice. Podmladak Radničkog, prvi tim Radničkog i Tanas Korajić. Samo ste vi pobedili. Nažalost, samo smo mi pobedili, ali juče i sami ste napisali na portalu, žao mi je što je Radnički izgubio, mogo je da dođe do 3 boda, da je situacija bila drugačija, neću da pominjem zašto. Podmladak Radnički je tu gde je, ja očekujem da nastave da rade kao i do sada, ali da će rezultati da dođu. Mi smo dobili utakmicu, mislim da smo kvalitetni protivnik Puste Reke i njima želim sve najbolje u narednim utakmicama i mojim igračima još jednom čestitke za ovakvu dobru utakmicu i još bolje da igraju u narednim. Kada sam ovo malo pre rekao, mislio sam na to da ste spasili ovog vikenda čast pirotskog fudbala. Čestitam. Hvala.